Dani Miloša Milojevića, Rada sa nama i dalje, ali tako Rado, radi se Rado. Radi se Rado. A šta se radi Rado? Pa ja pravim jednu predivnu vazu sa cvećem, eto tako. Aha, lepo. Evo, začeci vaze sa cvećem u jednom prohladnom drinskom danu. Da. Da li odgovara ova klima? Odgovara, super. Ali ne potpuno, s obzirom na veliku promenu. Ne, odlično. Super. Znači i velike promene nekada mogu da budu dobre. Da. Eto. Meni baš prija. Eto poruke koje prenosimo i šta možemo još da kažemo vezano, s obzirom da ste vi po prvi put u Mačvi, kako vam Mačva izgleda, malo ste obišli Mačvu, išli ste do Republike Srpske, kad ste pogledali. Sve je predivno, sve je. Ja sam zadivljena, stvarno mi se sviđa ovdje. Da, eto, volimo što je tako, nećemo mnogo smetati, tek da kažemo da se nalazimo na Drini u apartmanu Obala kod domaćina porodice Jurišić, tačnije Braniše Jurišića, i ono što naš kamerman najviše voli, zahvaljujući njemu u našim rukama. Zlatna kap. Zlatna kap, zdravo Rado. Po neku kap smo uzeli, pogledajte, ne baš mnogo, ali sasvim dovoljno da ostavimo za malo kasnije kada umetnička dela dožive svoj puni sjaj. I da onda nazdravimo i proslavimo uspešnu likovnu koloniju. Dani Miloša Milojevića, drugi dan likovne kolonije, gledat ćemo se još.